Tradicionalni novogodišnji prijem za novinare održan je 23. decembra u holu vlade Autonomne pokrajine Vojvodine. Ispred Pokrajinskog sekretarijata za kulturu i javno informisanje, novinare, fotoreportere i TV snimatelje pozdravio je Milorad Đurić, koji je istakao zadovoljstvo što smo se kao i svake godine i ove okupili da obeležimo godinu za nama. Zadovoljstvo mi je što kao i svake godine, krajem decembra imamo priliku da se okupimo ovde u ovom svečanom holu i da na neki način obeležimo proteklu godinu koja, kao i svaka godina ovde na ovim prostorima, ali čini mi se da ova posebno je bila nešto složenija i kompleksnija nego inače, i u takvim kompleksnim vremenima jedino što zaista možemo da uradimo, a to je da se trudimo da ono što radimo, uradimo to na najbolji način. Ja sam siguran da ste u svakom slučaju vi ispunili tu vrstu uslova i da ste i ove godine sa svoje strane dali sve od sebe da Vojvodina bude i da građani Vojvodine budu dobro informisani. To je nešto što želim naravno i svima nama i zaista bih želeo da se zahvalim na punoj saradnji koju smo imali u 2014. godini i da vam poželim srećne božićne i novogodišnje praznike kao i srećnu 2015. Prisutnima se obratio i Juraj Bartoš, novinar nedeljnika na slovačkom jeziku Hlas ljudu, koji je ove godine obeležio 70 godina postojanja. Ne bi ja ništa osobitno poručio mlađim kolegama, pogotovo ne starijim, samo se nadam da ćemo uvek ostati pošteni prema sebi, pošteni prema našim čitaocima, slušaocima, gledaocima, a prema nepoštenima, daj Bože da zauzmemo malo oštriji kurs nego što smo momentalno možda u stanju. Bila je ovo prilika da se sretnu kolege i još jednom sumiraju godinu koja je na izmaku i požele jedni drugima uspešan rad u novoj godini.